Nagutalo neke veverice, reminge, nemam pojma šta. Skloni ruku. Što nam se pridešava? Prestalo je sad ne. Postao dosadno. Maš, skloni se. Bitan nam je zvuk, zvuk nam je bitan, ajde. Nemoj, neću, briga, mojde. A nemoj. Nemoj. Neću, ostaviti. Neću, a idite. Ne smaj se. A nemoj piditi s njim. Smiri se ti s tim tvojim snimanjima, ne posjećaš da mu htjalite. Ona je u pitanju. Hajde da mi stalak. Hajde da mi stalak za fotoaparat, jer ga tamo ne moram da držim. Neću. Kako slačku? Ne znam ni šta mi je, nešto sasvim ima svrh. Zato što je toplo. Ali koje lemizije su. Znao sam da ne treba prekinuti snimanje. Znači ti bi se smiješ pola sati da ne možda prestaneš. Ne upravite više pare. Kako je, dobro biti ono je. Izbolavit ćeš mu taj organ. Ja udaću. Dobro. Nemojte više, znači ne mogu izaći sva pritica. Izduvaj se malo. Ne mogu više. Više mi nije zanimljivo, mi bude zanimljivo. Ne mogu da plačem. Prste, jer majke mi ukršću u to. Šta da ovo? Nemoj mene da snima! Hvala Bogu, malo treba. Jedi gore. Ne, nemoj se raditi.
Poštovani gledalci, upravo imate čast po prvi put vidite jedinke još neotkrivene čudne vrste. Imaju tendenciju da se cimaju i da urlaju. Zagrli me Cilju, prosim! Nemoj plakati! Stani, nemoj, stop! Došli, nije dokumentarac u nama. Kako? Malo nada. Elina? Aha, šta ću vidjeti to, aha. Šta ću sada, a? Šta ću sada? Sad ću gledam komentare na YouTube-u kako ste nepristojni. Evo tu. Znači, sada date komentare kako su nepristojne, obavezno. Plazi se. Ne, fizika. Mamu ti jebem. A ideš ti. Aha, mama, jesi čuo šta je rekla? Ušit ćeš ti mene jezik. Jezik je. Da. I neće me boleti. Da, ni mene isto. Mene ćeš rada probati. Aj, joj. Ja sam probušena na veš mašinu. Ja nemam problema. Da, rajte stvari nam. Da, stvarno.